sad kako za 5 minuta. Ubi ga kilaž. Habibi. Kako si znao Hotfest da će da krene kašljenje? Šta ti je Boris? Alo? Čekaj. Udavi se čovjek, evo. Da nije pojeo cigar, nije, evo ga staje. Pazi sad, slušaj sad. Šta ti je Ne daj se bizo, jebu se. Diši bre na nos, bravo bre. Ne se kaže Bizo. Ovaj će da umre bre da javno ovaj bre. Motkom nek se udari po leđima, ima one motke. Ma ruga se. A ušom od Dinka drži cigar ušom. A vidiš šta je pustija, gledaj. On sa kašljem diže gledanost. Do kašlje. Ovo je bilo iz Peteša. A podaj, bacim mu nešto bogati, koga ja nema. Nije normalan. Ja mislim da se on na silu kašlje. Zakašljava na silu. Umri! Evo, s kašljenjem prešao 100. Nemoj To da mu mu je neko valjda nešto zaštitni potpuno znak slučajno. jebote. Nećeš dobiti kojnica, nećeš.